prvi gosti ovoga utorka koji će biti u centru pažnje. U centru pažnje dolaze nam iz medicinske škole srednje, naravno, u Vranju, direktorka pomenute škole Gordana Jovanović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Gordana Konatarević, profesorka zdravstvene nege. Dobar dan. Dobrodošli. I Bojan Ristić, učenik, maturant, svršeni, je li tako, srednjoškolac, a ujedno i đak generacije. Dobar dan i dobrodošli. Ili dobrodošao, ako nije problem, na ti da pričamo. Kraj školske godine skoro, mada za vas, u stvari, vi ste aktivni do ne znam kog juna i već u avgustu krećete. Mislim na kolege i na vas kao direktorku. Ovako, ja bih htjela da pozdravim sve učenike osnovnih škola koji su sad pri kraju, koji se pripremaju za prijemni ispit, da im poželim uspeh i oni koji su se opredele za našu školu da su dobrodošli. Ujedno pozdravljam i sve građane našeg grada da su dobrog zdravlja. I to pokazuje i naša škola, zato što je to medicinska škola koja je uvek tu da pomogne prilikom bolesti i kad je bila sad epidemiološka situacija. Malo pre ste rekli srednja medicinska škola, to je medicinska škola dr. Izabela Emke Haton. Mi smo ranije govorili o tome zašto je škola dobila taj naziv, po poznatoj doktorki koja je prva došla posle proboja Solunskog fronta, tako da naši učenici pokušavaju da nastave njen put, njenu ideju da budu dobri medicinski radnici i dobri ljudi. Naša škola je poznata ne samo u Pčinjskom okrugu, nego u Jablaničkom i u celoj Srbiji, tako da je među prvih pet medicinskih škola po uspehu i po, da kažem, prošle godine smo bili prva škola koja je bila najtraženija po upisu. Zašto je to? Zato što stvarno na kraju godine imamo dobar rezultat. Učenici su na prijemnim ispitima mnogo dobri, imaju prva 10 mesta. Da li je to na Beogradskom univerzitetu, u Novom Sadu ili u Nišu, stvarno pokazuju dobre rezultate. To će malo kasnije reći naš đak generacije, jer imamo dosta i ove godine 17 Vukovaca, da, đaka generacije je bilo vrlo teško izabrati, zato što su, bez obzira što je bila ova epidemiološka situacija, i teško je bilo da se organizuju takmičenja, deca su pokušavala i odlazila na takmičenja i postizala, znači ne zato što smo mi uvek kažu deca koje su sa juga nisu toliko inteligentna. Naša deca su mnogo inteligentna i treba da su ponosna što su iz ovog kraja. Oni pokazuju svojim radom da mogu da dostignu neke učenike koji su recimo u nekim gradovima gde možda imaju veće uslove. Kad kažem veće uslove, mislim na to da mogu da odu i u gradu neka dešavanja i sve to, ali kod nas se to poboljšava da jeste naš grad, sad ima mnogo veće dešavanje nego što je ranije bilo. Što se tiče naše škole, svake godine mi menjamo smerove upisa. Ove godine smo planirali opšti smer medicinska sestra tehničar, zubni tehničar, farmaceutski tehničar i od ove godine, znači u Pčinjskom okrugu, nikad nije bilo laboratorijski tehničar. Zašto smo dobili zeleno svetlo da se upiše ovaj smer? Zato zbog ove cele situacije, znate kako je bilo, dve godine, da kažem malo više, vanredna situacija, epidemiološka situacija, deca nisu smela da dolaze u školu, to je bila online nastava. I onda smo mi došli na ideju da se otvori laboratorijski smer zbog laboratorije i sve to. Ja se nadam da će biti veliko interesovanje kao što sada upituju me svi roditelji kako i sve to. I da će biti interesovanje kao svih ovih godina. Tako da znate da mi i da tražimo zahtev da otvorimo recimo i 8 i do 10 odeljenja, mi bi imali učenike koje bih upisali. Ali nije to da mi upišemo svu decu, recimo u medicinskoj školi, potrebno je da budu deca koja su opredeljena i za druge škole. Znači, politika je da postoji ostale škole, što je i normalno, i druga zanimanja i sve to, ali deca mnogo vole ovu našu školu, ne samo po tome što je, da kažemo, samo naziv medicinska škola, jer imamo dobre uslove. Imamo kabinete koje su za svaki smer opremljeni, da deca recimo mogu sve tu da vide
i nisu bili oštećeni što se tiče ove epidemiološke situacije, što se tiče vežbe. To će malo kasnije reći naša koleginica iz zdravstvene nege. Ono što je bitno, što su deca bila uskraćene za ove dve godine, je bilo to da nisu imali realni pristup sa pacijentima, znači realnu situaciju. To je bilo, tu su oni bili oštećeni. Znate kako, ova situacija da se ne vrati više. Mnogo je teško raditi sa decom i kad uđete u odeljenje i kad vidite samo otice. To su deca bila uznemirana, nije bilo lako ni za njih, nije bilo lako ni za nas. Profesore, govorim zato što sam ja profesor matematike, ja sam uskakala uvek kad je trebalo da nekog profesora zamenim. Tako da nekad nisam mogla da prepoznam nekog učenika sad kad su oni nosili maske. Hvala Bogu, sve je došlo sad na mesto da možemo i da deca proslave maturu, i da budu malo vesela, i da vidimo njihov osmeh, pa i neku tugu, i neki, što kaže ovo sve. Što je sasvim normalno, da. Da. I ove godine stvarno bilo je veliki broj učenika koji je predlog za đaka generacije, ali pošto imamo mi pravilnik po kome bodujemo, pobedio je Ristić Bojan, ja mu čestitam i želim uspeh u daljem životu i u daljem radu na fakultetu i ostanim svojim učenicima. Samo bih htela da dodam samo još jedno. Znate kako, ja sad malo više pričam da mi ne postavljate pitanje, jer predpostavljam šta bih hteli da mi postavite, ali ono govorim što je najbitnije za našu školu, da imamo dobar kader, što sam rekla malo, imamo kabinete, imamo dobar, to je mahom mlad kadar, znači svi su stručni da pokažu znanje iz svake oblasti, iz svakog obrazovnog profila. Samo bih uputila, recimo, građane, imamo jedan smer koji je vezan isto za farmaceutski tehničar, ali on je tehnolog za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju. To je poseban smer, ali to nije vezano za medicinski deo. To je mahom vezano, recimo, za laboratorije, gde je vezano da se radi u nekim veledrogerijama i u apotekama gde imaju sopstvenu laboratoriju. To da roditelji znaju koji se opredeljuju za upis, da je to razlika između tehničara za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju i farmaceutskog tehničara. Farmaceutski tehničar se, znači, upisuju, radi u apotekama, ovi jesu apotekama, ali koje imaju laboratorije. To da ne dođe tu do razlike, zato što sad imamo i taj smer koji je da posle ne budu, na roditelji posle ima da kaže, eto, dobili smo takve informacije i sve to. Da, uglavnom se misli na onog tehničara farmacije koja je ispred šaltera. I tu je kraj. To je, jes. Jasno, jasno. Ali ovo drugo je bolje u meni. Znači, širi je spektar, ovo je sad novi smer. Ne, taj smer nije kod nas. Ja govorim zato... A nije, aha, ja rekao, to je novitet. Ne, dobro. Kod nas je novi smer laboratorijski tehničar. Ali ovo je drugi smer u drugoj školi, ali da roditelji znaju da taj smer ne ide u apotekama, nego u apotekama koje imaju sopstvene laboratorije i u veledrogerijama. Tu da ne dođe do... Naš farmaceut će da kaže šta i kako, pa ja da ne... Još samo da vas... Imamo dovoljno vremena. Ranije godine smo pričali, uvek ima te popunjen broj, veliko interesovanje, to svi znamo godinama, od kako je u stvari krenula sa radom škola. Ranije godine su se osnovci opredeljivali, čini mi se na sugestiju roditelja, dobit ćete posao u inostranstvu, i tako dalje. Međutim, sada medicinska sestra, tehničar, farmaceutski tehničar imaju jako solidne plate. Država je jako poboljšala zdravstvo, a još jedan razlog veći za ovu godinu je i otvaranje, odnosno dalje školovanje u Vranju, u toku se verovatno. Da, pa to je razlog veoma veliki. Znate kako, jedna od ideja naše škole je bilo da se otvori viša škola, viša medicinska škola, ali pošto u našoj školi ne postoji amfiteatar, tako na osnovu inicijative gradonačelnika Slobodana Milenkovića i u saradnji sa višom školom i našom školom i sa bolnicom, mi smo uspeli da se dobije viša škola, viša medicinska škola za opšti smer, viša strukovna medicinska škola, tako gotovo jeste, ove godine.
Tako da je to veliki dobitak za sam grad i to je lepo da deca nema da odlaze, da finansije su mnogo dobre, recimo za roditelje, da ne odlaze iz grada, da tu ostanu, da mogu ovde da odu na praksi, što je mnogo bitno. Deca će teorijski deo da rade dole na višoj školi, ali praktični deo rade kod nas, u našoj školi. Mi smo potpisali ugovor sa višom školom i sa bolnicom, da oni vežbe i praksu odvijaju u bolnici, a kod nas vežbe koje su vezane za kabinete rade kod nas. Jer mi imamo mnogo, kako da vam kažem... Pa nema bolje od toga. I što se financija tiče uslova, sve na jednom mjestu. Sve na jednom. Svaka čast. Dobro, kako je izgledala vama ova generacija? Ova generacija, 2018-2022. Pa generacija, moram da vam kažem, to smo rekli na nastavničkom veću, da mi je jako žao generacija koja nikada nije ušla u nastavnu bazu, odnosno u bolnicu, i sa te strane su jako oštećeni. Oštećeni su i u mnogim drugim sferama što se tiče druženja, dve godine maltene kao da nije bilo u njihovom životu. Svi smo prošli tu srednju školu, znamo kako su to lepe godine, i ono što je direktorka malo pre rekla, škola je bila tužna, ja moram da kažem. Ali pored toga, ovo je jedna sjajna generacija, znači uspešno su sve te obaveze oni završili, jako su dobri, radili smo sa njima, trudili su se i oni, usavršili smo sve te digitalne kompetencije i mi zajedno sa njima, oni su možda bili i vičniji od nas, tako da ih ja zaista pohvaljujem i ponosna sam na njih, vrlo. Koliko je bilo potencijalnih kandidata za đaka generacije ove godine? Pa bilo je, za đaka generacije bilo je jako mnogo kandidata, 16 ili 17 Vukovaca, ali tu su presudila ta neka takmičenja, republičke nagrade i tako dalje. Mi, pošto predajem inače zdravstvenu negu, inače smo po smerovima birali i đaka praktičara iz svakog smera. To je učenik koji ne mora da bude najbolji u teorijskom delu, ali mora da posjeduje te praktične veštine, manuelne veštine, da se ističe u tome. Tako da je svaki smer imao i ovaj... i tu svoju, da kažem, izbor đaka praktičara. I ja ovog puta moram eto da pohvalim i tu decu. I tu smo bili u dilemi iz mnogo razloga. Deca su isključivo vežbala u kabinetu, na lutkama, na tim ulažima. Tako da smo tu, tu su finese bile u pitanju. Ali moraju da pokažu tu interakciju kao da rade sa pacijentom. Pa to je ono što njima nedostaje. Ja se iskreno nadam da će oni to nadoknaditi kroz dalje školovanje. Dostaje im ta realna situacija, kontakt sa pacijentom, komunikacija, da razbiju taj strah, tremu. Sve te medicinsko-tehničke radnje radili su na lutkama, nikako na samom pacijentu, tako da je to ono što njima, ja kažem, eto, tu su vrlo oštećeni, tu se naravno gube malo na kvalitetu nastave. To smo im stalno iz mog aktiva isticali, da u čitavo ovo online nastave ima dobrih strana, ali ima vrlo negativni kada je stručna škola. Ne samo naša, mislim da je to i za sve stručne škole bio problem. Ali, kažem, eto, uspjeli smo nekako da oni koliko toliko usavrše to i nadam se da će kroz dalje školovanje to da nadoknade, iskreno. I naravno kroz rad. I volela bih da te naša nastavna baza, odnosno bolnica, ima razumevanja za učenike koji su završili, koji će krenuti sa radom, imaju onaj pripravnički staž, da imaju razumevanja za njih, da će verovatno malo više trebati onako dok se uhodaju. Kažem, oni su teorijski zaista dobri, ali eto, čisto zbog tih praktičnih veština. Razumeće to stvari. Da, ja mislim da će imati razumevanje. Jer svi su bili svesni kroz šta smo prošli u prethodne dve godine. Baš tako, da. I da to nisu samo brojke, suva neka teorija, nego prosto se radi sa ljudima. Jeste, naravno. Što su oni, kao što rekao, ste oštećeni bili, nažalost, ali dobro. Jeste, nažalost. Praksa će učiniti svoje. Da. Jesi, nadamo se. Bojane, si se nadao da ćeš ti biti taj koji će biti đak generacije. Ali iskren budi. Pa pre svega, dobro jutro svima i pravo da vam kažem, bio sam u tom, da kažem, užem krugu, ali nisam se nadao jer, kao što su rekle profesorka i direktorka, od mnoštva tih odličnih učenika, čast mi, zadovoljstvo i godi mi da budem najbolji i to u ovoj školi, u medicinskoj školi. Nisam se nadao, negde naravno sam očekivao, voleo, želeo. Evo osme govori se. Potrebno se nadao, da. Nemo da mi zamiriš, šalim se malo, ali iskreno jesi. A šta je to po tebi bilo presudno?
pa presudno su bila... Ajde, fali se malo. Pokazat ćemo ovde svašta nešto pa, si doneo. Pa presudno su bile moja takmičenja i osvojena mesta na republičkim takmičenjima. Dobro. Koja, na primer? Pa, na primer, ovo poslednje iz hemije preko kulturno-obrazovnog centra osvojio sam dve nagrade na republičkom takmičenju. Drugo mesto u ukupnom plasmanu i prvo mesto u pojedinačnoj, to jest kategoriji istraživačkih radova, jer smo u školi radili istraživački rad u laboratoriji, koji smo kasnije, to jest koji sam kasnije pred komisijom prezentovao i stvarno su oduševljeni i prezadovoljni i čak su i pohvalili kako zapravo imamo uslova za obavljanje svih tih istraživačkih radova i vežbi u školi. Samo si mi odgovorio, htjela sam, rekla direktorka za uslove u uvodnom izlaganju. Školski anatomski atlas. Evo, to je jedan kolega, od čemu se zapravo ovde radi? Od koga si dobio? Od škole. Dobro. Je li ovo neko posebno izdanje? Vidim ovde pa dosta toga ima. Da, ima. Po sistemima. Ne, ne, ja gledam od pozadi ovde. Da, da. Mnogo, mnogo toga i ovo ne zastareva. Ovo je za kućnu biblioteku. Jeste, da. I verovatno će ti biti veoma draga uspomena. To je, pravo da vam kažem, kao džepni priručnik. Slažem se, mada je većeg formata. Što se tiče anatomije. Da, to je džepni priručnik, što se tiče anatomije. To je svakog praktičara dobio. Onako. I svakog obrazovnog profila. Pretpostavljam da je sažito sve. Jeste, da. Dobro, možeš slobodno ti da ovaj... Pa dobro, ovo je već diploma o završenoj srednjoj školi. Zatim dobio sam tri knjige od našeg poznatog pisca Bore Stankovića, Vranjskog. Zatim Vukova diploma i od škole sat. Možemo da vidimo kako izgleda sad, slobodno. Ga otvori prema ovoj kameri, da? Ne znam da li se vidi. Vidi se ovde, da. Odlično, čestitke. Hvala. U moje ime i u ime čitavog tima Vranjske Plus. Da, ne zaboravim, šta ćeš dalje? Planiraš da studiraš, naravno? Konkurisao sam na farmaceutskom fakultetu u Beogradu i mogu da kažem, bio sam previše ambiciozan, samo sam tu konkurisao, tako da vidjet ćemo. Kaže za matematiku. Nema razloga. Za matematiku, da. Inače, oslobađaju se od prijemnog učenici koji osvoje neko od prva tri mesta na matematici na republičkom. Ja sam osvojio četvrto, za poen mi je falio za treće. Znači, bio bi oslobođen za malo, ali dobro, Bože moj, svakako, to takmičenje mi je bilo veliko iskustvo i velika priprema za prijemni. Da, ali očigledno to voliš, hemija ti je omiljeni predmet, pretpostavljam, ili jedan od omiljenih? Jedan od omiljenih. Šta je, koji su predmeti na prijemnom za... Hemija i matematika. A eto, znači, pa idealno spoj. A i to neko samopouzdanje koje primećujem, a i sam se rekao da si taj fakultet odabrao. Da. Ali postoji, da, pa postoji verovatno drugi upisni rok, i prvi i drugi. Ne, ne postoji, ja mislim. Samo jedan. Ne imam drugi upisni, nemojte tako. Ne. Možda. Čisto rezerva, da. Pa, verovatno postoji. Mislim da u Beogradu ne postoji, nego je taj prvi krug i onda je prozivka. Dobro. Mislim, uglavnom se u prvom upisnom roku popune sva mesta. Jer su od 200 kojih primaju, otprilike 600 se prijave. Znači, tri puta više. Ali dobro. Ne sumnjam u tebe, posle silnih ovih nagrada. Šta ste rekli drugari, roditelji? Svi su prezadovoljni i kući su srećni i društvo je srećno. Svi su uz mene i presrećni su zbog toga. Drago im je, naravno. Dobro. A matura, odnosno matursko veče, kako prošlo? Nakon dve godine, konačno, drago mi je što nije i nas zadesilo da ne odemo na maturu, ali dobro je, sve je lepo prošlo, matursko veče je super prošlo, kao i poslednji dan u školi. Slavili smo u restoranu Eterno i stvarno celokupno slavlje i organizacija je bila odlična. A same pripreme, kad ste već znali ste otprilike da ćete slaviti,
matursko nekom od restorana, koliko su trajale pripreme ranije? Boga mi, pripremali smo se možda mesec, dva pre. Ma možda i mesecima. Od kako je krenuo septembra. Krenula je priprema. Za koji smer, kada napravimo retrospektivu, je vladalo najveće interesovanje? Hoćete vi, direktorka? Ili je to podjednako? Ne, ne, možda to. Pa, od trenutka kada je krenuo farmaceutski smer, interesovanje je bilo jako veliko. Međutim, poslednjih dve ili tri godine po broju zainteresovanih primećujemo da je to smer medicinska sestra tehničar. To je direktorka može da potvrdi. I mislim da ono što je malo pre rekla, da imamo 10 odelenja, sve bi se to popunilo. Tako da je naglo poraslo interesovanje, što zbog tog nekog potencijalnog odlaska u inostranstvo, ali mislim i zbog ovoga, jer deca nalaze posao posle ove škole. Ovde posao ima jako dobre plate. Da, da, plate su trenutno mnogo bolje i ceo ovaj COVID je možda i doveo veću potrebu za medicinskim kadrom, pa možda i to ima, da kažem, to je možda jedan od razloga. A dolazi do smene generacije? Tako je, dolazi do smene generacije, pa i o to u pitanju, u većini slučajeva i ženska populacija, česta su bolovanja, trudnoće. Mislim, uvek se nađe posao, da, uvek, kada su u pitanju medicinska sestra. Koliko dugo nije bilo ovog smera, rekao ste ove godine, bit će za zubnog tehničara? Ne, mi na dve godine menjamo. Na dve, je li tako? Da. Prošle godine je bio fizioterapeutski smer. Što je isto atraktivno. Fizioterapeutski tehničar, isto je to dobar smer. Zubni tehničar, to je zanat u rukama. Tako, da. I zubni tehničar, isto protetičar, da kažem da prave zubiće. I ovo sam htjela da kažem, bez obzira što je bila ova celokupna situacija, deca su išli i osvajala su nagrade. Znači, naša su deca od prvo do osmo mesto bili. Evo iz zubnog tehničara radi se 5 sati se radi. Oni dobiju recimo prvo 4 kutića da naprave, recimo prve ili zadnje, kako ih oni zovu. Bila sam na času, oni tačno znaju kako se stručno zove. I oni moraju za 5 sati. Naša deca su tako dobro radila da su dobila odmah poziv za posao gore u Beogradu. Toliko su dobro bila. Ali ja mislim da malo sujeta postoji gore u Beogradu, da mora recimo iz zubotehničke škole da njihovi učenici dobiju nagrade. Ali ja ovo kažem, zašto ta deca nisu pozvana da rade tamo, nego su naši učenici pozvani. Znači, tu postoji nešto, ali bez obzira kako, naša škola uvek ide, učestvuje i mi uvek pokažemo dobro znanje i deca su dosta aktivna. Pa onda su bile i zdravstvene nege. Da, zdravstvene nege je bilo takmičenje od 26 ili 7 škola, naša škola je bila na 7. mestu. Naravno, kad uzmemo... Ali peto mesto na pojedinačno. Da, to sam htjela kažem, grupno 7, a pojedinačno 5. mesto, što je naravno jako dobar rezultat. Pa i jedno i drugo i grupno 7 od 25, 6, 7 koliko. Da, s obzirom da mi nismo, da smo jedna od mlađih škole, ja mogu slobodno da kažem, kada su u rangu te medicinske škole, tako da smo zaista dobri. Svaki godine, u principu, mi budemo negde bliže vrhu, ako ne i na samom vrhu. Znači, generalno, sad iz ovog ugla, jako ste najmlađi, ako tako mogu da kažem, timski rad i trud se isplati. Timski rad jeste. To je timski rad za dogovor i saradnje i sa učenicima i sa roditeljima. Imamo dobro saradnju, tako da stvarno dobro se odrađuje, ali da vam kažem i sa gradom. Grada nije tu, recimo, da podrži svaka takmičenja, ništa ne bi moglo da se odrađi. Timski rad? Timski rad. Ove godine mogu da kažem da smo bili domaćini, sećate se, zvali ste me da gostujem, ali tad stvarno nisam mogla da dođem. Bili smo domaćini iz anatomije i fiziologije. To je jedno od, da kažem, mnogo jak takmičenje iz medicinskih grupih predmeta. Učestvovalo je 20 škola, bilo je oko 40 lekara iz cele Srbije. Znači, prestižno? Da, kako ne. I to je zašto smo mi dobili da budemo domaćini, zato pre ove pandemije naša škola je dobila 3. mesto i na osnovu toga onda dobijete vi recimo da ste domaćini. Ono što je recimo za našu školu i za sve škole koje su domaćini kad je u pitanju ovo takmičenje, teškoće. Mi moramo da sastavimo test, da ga oblikujemo. Izaberemo i to nije samo 10 pitanja, 60 pitanja je bilo. Tu su lekari naši, ovog puta mogu da pozdravim doktorku Mariju Popović i doktorku Jelenu Ilić,
koje su tu bile zadužene za to, informatičar koji je to odradio... Svoj deo posla. Da, Igor, da. Ali smo mi morali, znači, i ključ da odradim i sve. E sad, kad je to sve odrađeno, naši učenici ne učestvuju. Zato što mi pravimo test da ne bude sutra, da dobiju, recimo, jasno. Škola domaćina da dobije prva tri mjesta ili neko od mjesta, razumete? I to je, recimo, na nivou da i mi smo imali, recimo, ne obavezu, nego i čast da dočekamo te kolege, da dočekamo učenike, stvarno to je timski bilo, svaki prostor je bio zadužen za jednu školu, učenici za jednu školu, pa smo organizovali uveče, kako se zove, malu žurku, prijateljstva, druženja. I tako, došla je naša povratimska škola, naša škola je povratimska iz Novog Pazara, to je poznata medicinska škola Dva heroja, tako da se tako pogodilo da u to vreme, da ne znajući, mi pobratimimo se i grad Vranje se pobratimi. Zamislite, to je bilo nemoguće. Uopšte nismo, recimo, neki dogovor bio. Ali da li valjda takva sredina, kad odete tamo u Novom Pazaru, poseće vas na Vranje. I oni kad dođe... I obrat. Da. I tako da postoji ta saradnja i dobro je. I mi mislim da smo dobro pokazali, da smo bili dobri domaćini. Bez obzira, sad govorimo sve za stručne predmete. Ja mogu da naglasim i za opšte obrazovne predmete. Što se tiče srpskog jezika, znači ovo, da pozdravim koleginice naše, koje su stvarno zadužene što se tiče i priredbi i vođenja dece na takmičenjima i sve to, ali da možete da verujete da li prošle ili preprošle, ne znam koje godine, da naša jedna učenica dobije prvo mesto iz gramatike. Vi znate kako, Vranje ima dva padeža. Ali to je bilo stvarno na nivou, ja mislim da je ta Jelena Vorkapić vodila učenika, da je ta dobila svetosrpsku nagradu. Ja mogu da kažem da sam ponosna što je naša škola stvarno do sada dobila dve svetosrpske nagrade za uspeh, zahvaljujući uspeh učenika i uspeh kolektiva. I mnogo je bitno da se slažemo, da timski radi. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. Uspeh u daljem radu. Hvala i vama. I da se češće viđemo sada. Pa hvala. I da korona napokon bude iza nas. Daj Bože da bude sve. Jedna od prepreka koja je bila i za učenike i za sve. Da. Još jednom bih rekla, svi učenici koji su zainteresovani iz osmogodišnje škole, da vrata su im otvoreni, imamo dan slobodnih otvorenih vrata, da mogu da pogledaju sve naše laboratorije, sve prostorije. I mislim, i ovaj poziv ne treba. Deca su zainteresovana, pa su zainteresovana. Dobrodošli, mislim, s naše strane sve ćemo da pružimo. A dobro, tu si profesor i vi, ako neko od roditelja hoće neko dodatno pitanje, nedumicu uvek dajete, pretpostavljam, objašnjenje. I da ste prosto jasni i bliži građanima. Možda bi imali još dosta da pričamo. Imali pitanja. Lepo sam ja rekao. Da se češće vidimo. Da. Ja samo ovo da kažemo, na početku školske godine... Ja sam to očekivala da ćeš ti da škola sklopi ugovore sa nastavnim bazama. To je mnogo bitno. Znači, sa bolnicom, sa zdravstvenim centrom, sa Zavodom za javno zdravlje, sa Bujanovačkom banjom i sa specijalnom bolnicom. Sa specijalnom bolnicom i u Vranjskoj banji. Gde deca odlaze na vežbe. Jer tu mora da postoji ta saradnja. Koji i deca iz 3. i 4. godine odlaze. Eto, to ovim putem mi isto zahvaljujem se njima za saradnju koju imamo i dugogodišnju. Da, svih ovih godina. Zaista uspešno sarađujemo. Eto tako. A želim našem đaku generaciju da osvetli obraz i juče sam rekla svim našim učenicima da se ne stide odakle potiču, da su ponosni što su iz Vranja, da oni nose ne samo znanje, nego nose i dušu u sebi. I to da pokažu ostalima u celoj Srbiji. Je li tako? Tako je. Da pročitaš Borisa Stankovića. Pročitao. Ja mislim da je sad dobro. Hvala još jednom. I javlja rezultate i da se ponovo stikamo, evo, s početka školske godine, na primjer. Hvala.